Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Moja večerašnja gošća je pevačica i ona nema ni jednu plastičnu operaciju. Gledamo profil. Ona nije dobila odgovore na mnoga pitanja, ona postavljena i ona nepostavljena. Nailazila je na kamen spoticanja, saplitala se i padala, ali vešto ustajala, stresla sa sebe prašinu i nije dozvoljavala ranama da krvare. Da li je trebala da se vrati? Jeste. Nije. Jesu li trebali drugi? Nijedan odgovor nije pravi, jer on je u svakome drugačiji, baš kao i ona. Ona nosi tajnu, ali ne onu nepostojeću, koja do sada bezbroj puta otkrivena. Ne onu koja se otkriva po novinama, ona ima svoju neispričanu priču. Ovo je možda ta priča ili samo njen deo. Jer ona je nikada neće ispričati ne zato što ne želi, ne ume ili ne sme, već zato što bi onda prestala da bude sama. Preko puta mene Radmila Manojlović, Rada. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Stefane, bolje te našla. Rado, veliko mi je zadovoljstvo posle dugo vremena i zivkanja i svega da si konačno preko puta mene. Moramo da napomenemo to zivkanje. Pa kako da ti kažem, vidiš li samo od kad me je sestra uzela pod svoje, stvarno je to jedan tempo onako baš teško izdrživ, ali onako ja se stvarno trudim da ispuštujem sve moje dragi kolege, novinare, voditelje. Ti si naravno u top 3, ali jednostavno ja ne mogu protiv sebe jer ne mogu fizički da se i naspavam i da radim sve te nastupe i da snimam sad novi album. I da prosto, znaš, nekada čak i samo i sebi dosadim zato što stalno nekako mi se čini da ponavljam istu priču, ali kod tebe dolazim sa velikom radošću zato što mislim da ćeš postaviti slična pitanja na malo drugačiji način, da ćemo nešto novo da načnemo. Ja se to nadam. Evo, kao i u samoj najavi što sam rekao, ja mislim da će večeras da bude tvoja ona neispričana priča samo iz nekog drugog ugla. Tako je. Je li ima priča koju nikad nisi ispričala, Rada? Naravno. Naravno da ih ima, ali sve te priče koje nisu ispričane su jako tužne, zato što ja te tužne priče nekako, jednu naravno deo koji je neizostavan, sam morala nekako da pomenem taj deo moje porodice, moje životne te traume i tragedije, ali nekako postoji i moj život vezan samo za to. Znači, postoji taj okrnjeni deo mog života u kome ja živim. Istovremeno s ovim srećnim i nasmejanim postoji taj nesrećni deo koji me prati konstantno. I onda, znaš, kako kaže ova Rada se stalno smeje kao luda na brašnu, ja bi to samo rekla i malo bi zamenila i dodala da se tužni smeju najlepše. Možda bih to tako nazvala. Tako da taj neki deo i to moje neko tugovanje i to moje samovanje i taj neki period u 4 zida kada se ja vratim u detinjstvo, to nikome nisam ispričala i to krijem čak nekad i od sebe. Ali uspevaš da sakriješ od sebe? Pa uspevam, samo što ne znam koliko je to dobro, da li to treba potiskivati i pritiskati kao onaj tučak, kao kamenom, jer pre ili kasnije dođe na naplatu. Bojim se da nešto unutra ne pukne, znaš, za neko vreme. Jer moram da ti kažem, evo, sljedeće godine će biti 20 godina od tog događaja i ja mislim da sam možda, ne znam, 3-4 puta plakala. Mislim da to nije zdravo, mislim da to nije dobro. Otko znam, više od pola života je prošlo, ali je sve tako sveže da ne mogu da ti dočaram, da ti prepričam. Znači, ta rana je živa i što kaže moja Maja, to je večna suza. Znači, večna suza. Ti kad god pomisliš na to, moraš da počneš da plačeš. Zato ja se trudim da ne mislim i onda negde melje me život i bude mi krivo što sam neke stvari zaboravila. Znaš, pogotovo što tada nije bilo mobilnih telefona i nemam puno slika i nemam video snimaka. Nemaš tih uspomena toga. Imam jedan snimak na kome čujem njen glas. Tako da, znaš, bude mi teško i najviše mi bude krivo kada neke moje životne uspehe ona ništa nije videla i doživjela. Razumem te potpuno. Da. Je li istina da nisi dobila odgovore na mnoga pitanja? I ona koja si postavljala i ona koja nisi postavljala? Što je najgore, mislim da sam ja sve odgovore unapred znala. Samo ih nisam obraćala pažnju i nisam htjela da ih priznam sebi. Sad recimo, čini mi se da sam bukvalno u svakoj životnoj situaciji intuitivno i onako znala sam šta je pogrešno i znala sam odgovor kad god sam se pitala, jer me onako dobra intuicija prati tokom čitavog života.
ali nisam htjela sebi da priznam i jednostavno sam davala uvek ljudima drugu, 105. šansu. I kada dođeš do one 105. šta se desi? Pa ništa, onda sam na dnu, onda nema dalje i onda se čupam i vadim po ko zna koji put. Ja sam mnogo puta vadila. Mislim, to možda, eto, i to je neki deo koji ljudi možda ne znaju. Ja sam barem jedno, onako, 3, 4, možda i 5 puta bila na samom dnu. Onako, emotivnom, životnom, finansijskom, u svakom smislu. A možda to ljudi nisu primetili, recimo, tokom moje 15-godišnje karijere. Ne znam da sam pričala o tome negde javno, nisam. I kroz šta sam sve prolazila sa tim nekim prethodnim saradnicima i tako dalje. Svemu tvoj život je preturbulent. Pa kada bismo ispričali taj deo mog života, mislim da bi ljudi baš onako bili u šoku. Ja sam večeras pripremio neke naslove o tebi i da vidimo zašto mediji u stvari pišu toliko o tebi. Pišu i dobro i loše i nekako se ti boriš godinama sa tim nekim stvarima. Nekad se oglasiš, a nekad mnogo puta, pa čak i ja, moram reći koji te poznajem privatno, kažem, čekaj bre, je li moguće da reagovala Rada ovako? Da. Pa nekad puknem, nekad poludim, što je možda taj rezultat mog dugogodišnjeg ćutanja i nedemantovanja svega. Jasno. Ko ćeš baš večeras iskrena prema mojim gledalcima i meni? Ti znaš da sam ja sam poznata po tome da sam iskrena. Mnogo puta je to otišlo onako baš u etar i što bi sad rekli, jel te, viralno. Možda i ne treba toliko baš da budem iskrena kao na psihijatrijskoj stolici ili klupi, ali to sam ja. A hoćeš večeras biti Radmila Manojlović ili Rada Manojlović? Pa, bit ću oba. Zapravo se Radmila i Rada nimalo ne razlikuju, čini mi se, ovako u iskrenosti. Dobro. Rado, pre nego što krenemo, moram da kažem da fantastično, jako lepo izgledaš. Hvala ti, Stefane. Znači, to na tebi tako dobro izgleda i stoji. Ja mislim da si zaslužio posle ovako dugog perioda neviđenja i cela hype televizija je zaslužila da ako ispuštujem jednom divnom haljinom. Hvala ti od srca i još jednom veliko zadovoljstvo što ćemo stvarno večeras da napravimo jednu priču. Jedva čekam. Počinje pretres sa Radom Manojlović. Gledamo prvi naslov. Imala sam poljski WC i kupala se u lavoru. Rada Manojlović ne krije da do 20. godine nije imala kupatilo. Nismo imali ništa, a imali smo sve. Šta niste imali, šta ste imali? Ovo sam izjavila, da. Ako počinjemo istina i laži ili istina, znaš. Ovo je stvarno istina. To sam ispričala kod tvoje koleginice Slavice Đukić-Dejanović. Pa da, tačno je. Mada kad pročitam sad komentare, vidim da onako ljudi i dan danas neki tako žive. Mislim, ne neki, nego čini mi se velika većina. I bukvalno se ne zgražavaju i nije im čudno i dan danas mnogi nemaju ni vodu, ni struju, manje više, ali vodu, kupatilo je i danas nekim ljudima pojam, tako da mi bude onako, teško mi bude jer sam ja to proživjela i znam, sećam se prosto, sestra je tu mnogo veći teret nosila, zato što je ona nekako uvijek bila mnogo vrednija od mene što se tiče tih kućnih poslova i sećam se da ona prala na ruke, to pamtim, znači veš, stvari, onako baš je bila vredna. Grejali ste vodu Grejali smo vodu, pa da, bi se kupali? Na šporetu. Mirjana uzme i lonac i stavi na vodu. Jeste, znaš, i onda se sećam jedne priče, u srednjoj školi sam bila i negde tipa 3., 4. već godina, znaš, veliki smo. I moja najbolja drugarica, tada pozdravljam je ovom prilikom Daca iz Lozovika, nešto smo negde išli i kaže ona, čekaj samo 2 minuta da se istuširam i krećemo brzo. I kažem, meni to nije bilo jasno, kako možeš za 2 minuta da se okupaš? To je nemoguće. Kaže ona, pa kad budeš jednog dana, znaš, svi su znali da ja nemam kupatilo i to je sad proces, znaš, treba zagrejati vodu, pa dok ti se snađeš u tom lavoru, pa dok se ispreš, kako rekao, 2 minuta je nemoguće. Tako da mi je to bilo, wow, da se neko s 2 minuta okupa. A su te deca, su bila surova deca prema tebi u osnovnoj i srednjoj školi? U osnovnoj jesu, u srednjoj nisu. Osnovno ne volim, pogotovo od 5. do 8. Od 1. do 4. smo bili svi u mom četverežu, to imamo do 4. razreda osnovnu. I onda tu smo svi bili onako siromašni i isti, kako da kažem. Bili smo nekako isti, nismo se merili. I mnogo smo se družili, mnogo smo se voljeli. I onda smo mi kao, eto, iz četvereža prelazili u opštinsku, od 5. do 8. opštinska osnovna škola u Žabarima. Tu su već bila i neka bogata malo deca i pogotovo to kao opština, mnogo veće mesto nego četvereže. I tu se sećam nas 5, 6 iz sela su uvek doživljavali kao nižu,
Pa kao mi smo ti seljaci, znaš, ono iz Četreža, ono kao 3 kilometra od njih, ali kao oni su građani, dobro, okej. I tu smo baš doživljavali šikaniranje, ali u smislu, znaš u kom smislu? Svi se podele, ne znam, igraju košarku, ono kao tebe niko ne pozove u tim i ti stojiš sa strane. To je baš onako bilo jasno da niko neće se družiti sa tobom, da nisi ničiji par kad treba da se bira neko. Na kraju ostaneš ili sam ili te neko izabere na silu. Pa zato što su to deca, mislim. Zbog roditelja, zbog vaspitanja, zbog svega. To je sad baš onako duboka tema. Čini mi se da možda i danas postoji to neko raslojavanje među đacima. Ali moram da ti kažem da ja sam ponosna na sebe zato što sam baš to tu, čini mi se, očvrsnula i naučila da moram sama. Možda je to i bolje, kako da kažem, možda su mi pomogli tim odvajanjem i šikaniranjem i stavljanjem po strani. Ali dođeš kući i kažeš Mirjani, mama, Rade, tu kažeš tata, oni mene nekako odbacuju. Nisam se igrala sa njima. Nikad se nisam žalila zato što ja ti funkcionišem po principu ko mene ne voli, ja njega ne volim 5 puta više. Znači ne volim ga odmah, ne treba mi. Nisam da žalim za tim što me neko odbacu. Ne voliš me, ne trebam ja tebi, ne trebaš ni ti meni. Dan danas tako? Dan danas tako funkcionišem i to mi mnogo znači u životu da ne patim, da odsečem neke osobe. Prosto sam takva, mnogo više volim sebe, znaš. Neću ja sada da tebe jurim u bilo kom odnosu ako ti mene nećeš. I mislim da tu treba da budem zahvalna i tim svojim roditeljima i Bogu što su mi dali sestru. Mislim, dali su mi i brata, ali opet da se sad na to ne vraćamo. On je ipak i stariji iz tatinog prvog braka, ali sestra je moja najbolja drugarica, rođena onako, moja druga polovina, moja srodna duša. I onda nikad nisam ni vapila, ni čeznula za nekim drugarstvom koje možda nisam imala u toj osnovnoj školi. Ali sve se to nadoknadilo u srednjoj, jer u srednjoj smo svi bili onako sa svih strana rasuti i skupljeni u tu srednju školu i tačno se videlo da tu sam imala veliko društvo i sa bukvalno od 30 njih i dan danas sam sa 20 u kontaktu i pravimo i te mature i godišnjice i tako dalje. To je prijateljstvo ostalo. Znači ti srednju školu voliš, osnovnu nikako. Osnovnu ne. Dobro. U Velikoj Plani si završila ekonomsku školu? Srednju ekonomsku, jeste. U Kragujevcu ekonomski fakultet. Si završila fakultet ili nisi? Ne, nisam. Koliko ti je ostalo rada? Ostala mi je godina. Hoćeš završavati to ili nećeš? 10 ispita. Vidi, mene dekan, odnosno profesor, kako biše čega, ne, sad je dekan Peđa, pritiska da to stepenujem. Odnosno, kako se to zove, da mi bude viša poslovna i tako nešto. A ja sam nešto u fazonu, da li mi to kompleksi neki pucaju, ne znam. Ja sam više u fazonu, čekaj, toliko sam učila, toliko sam bila najbolji i đak i sve. I sad kad imam neku višu školu, a mogu da imam visoku. Mislim, na korak sam u te visoke. Pa kao neću, ostavit ću, završit ću ga, znaš, u 50. Kad ne budem imala ovoliko posla. Ali želiš? Želim jako da ga završim. Bitna je želja. Da. Rođena si 25. augusta 85. godine u Požarevcu. Jesam. A odrasla i svoju mladost provela u Četrežu. Tako je. I sad da te ne pitam, bilo bi glupo da li biraš Požarevac ili Četreže. Jasno svima ko dan. Pa možda je jasno svima, ali moram da ti kažem, generalno se ljudima predstavljam da sam iz Požarevca. Zato što onako nekako više to znaju. Znaš, onako da je Četreže, ne mogu da im objasnim na mapi. Kad krenem, kažem samo... Čekaj, molim te, ti kad kažeš danas, kad kaže neko Četreže... Pominjem ga stvarno često, ali onako... Ko ne zna? Čim ne znaju tačno geografski ideje, ja kažem, ako znate Požarevac, Petrovac na Mlavi i Velika Plana, Sveto Trojstvo, ubacit ćemo i Svilajnac. Tu sam negde čovjeku između svega toga. Tako da mi je sve blizu realno. Koliko je istina da si morala da zarađuješ sama za svoje školovanje? Pa i za svoje i za sestrino, onako... Aj sad, da li sam morala ili ne? Čini mi se da bi, tata bi se svakako potrudio, da bi se snašli bismo se za to. Ali kad sam već ja počela da pevam od 16. godine i kad je tu već mnogo bila veća zarada nego u bilo kom drugom, da kažemo, tom nekom svakodnevnom poslu kojim se ljudi generalno bave, nije bilo potrebe da sad tu naši nešto mnogo zapinju kada je meni stvarno dolazilo mnogo para. Jesi ponosna na to, Rado? Jo, jesam, ali samo me Bog je pogledao. Ja sam jako svesna i jako sam zahvalna Bogu što mi je dao talenat, jer znam da bi se mnogo mučila i patila da sam se bavila nekim poslom kojim je možda većina ljudi, nažalost, osuđena da se bavi. Možda bi bila uspešna u ekonomiji, ko zna? Pa bila bi uspešna, ali ja to ne volim. Ali nije to ovdje, jel? Kažu ljudi, radi ono što voliš i nikad nećeš imati osjećaj da radiš. Tačno.
Pomenula si brata Nenada, to je tvoj polubrat, to je brat Od oca. Iz prvog braka. Dosta se pisalo i pričalo o njemu, ali nekako ako sad moram da te pitam, ne znam da li je ružno, sa kim si više bliska, sa Nenadom ili sa Majom? Pa mislim da na to pitanje već znamo odgovor i ti i ja. Prosto ja Nenada, to jest nas dve Nenada nismo videle pa bukvalno do neke 13. 14. 15. godine našeg života. Jer nisu baš bili idealni odnosi, moram da kažem iskreno, između sad te njegove majke, mog oca, tatina nova žena, to jest moja majka, pa se i ta Nenadova majka preudala, pa drugi muž, pa drugo tamo dete. Znaš, prosto porodice se razdvoje i razdvoje im se putevi i tako Nenad je ušao u naš život, moram da ti kažem, negde posle vojske, onako, kad je počeo on da peva, pa tako recimo kad je on imao možda 20, 21, ali nazve smo tad već imale, malo pre sam rekla, 13, 14, 15, znači do tada nismo imale neki blizak odnos s njim. Mnogo ga volim, kad god vidim sliku njegovu, ja vidim tatu, znači on je isti tata, preslikan tata. I onda ja tu kad vidim sliku ili kad ga vidim na televiziji, meni srce zaigra. Nadam se da i on, znam da i on osjeća isto, iako se mi ne čujemo tako često i ne viđamo tako često, koliko bi trebalo i koliko bismo možda i hteli i koliko su nas negde i naši, da kažem, roditelji i moji i njegovi negde razdvojili. Udalje. Mislim, nisu nikad insistirali da mi budemo stalno zajedno. Da budete jedno, da budete zajedno. Ovdje ću te stopiram, idemo na sljedeći naslov. Može? Može. Sestri sam bila majka, deca mi nisu bila potrebna. Rada Manojlović iskreno progovorila o svojoj životnoj sudbini. O to možda nije trebalo da pričam. To je ono što pričamo sad, nekad se jako pokajem što sam iskrena. Jer, znaš, ljudi te dočekaju na noži, paljba, život bez dece nema smisla, znaš, bla, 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 svako iz svoje pozicije. Ja smatram da je jako nepristojno pitanje i neću ti ga postaviti. Možeš i da me pitaš. Ne želim. Ja smatram to zaista nepristojnim pitanjem. Hvala ti. Ali hoću da se vratim konkretno na sam naslov. Sestri si bila majka, pa i jesi. Je li tako? Jesam. Ona je bila, znači ona je imala 17 godina kada nam je mama preminula, ali ona je bila mnogo krhkija i mnogo vezanija za majku nego ja. Ja sam bila tatina ćerka, ona mamina. Ona recimo je neko ko nije mogu do 17. godine da zaspi bez mame u krevetu. Znači za nju je to bilo stvarno kao da se deo srca i tela je otišao sa njom. A ja sam negdje bila ona tatina, onako malo jača ćerka koja je kao i radila pre toga i borila se tu, zarađivala. I onda sam ja preuzela na sebe, mislim kao ti kažem, otac jeste tu, ali otac je posle godinu dana doveo drugu ženu u kuću, tako da je njemu bilo lepo i on danas isto kaže, ne može vama da bude, vama je milijardu puta teže nego meni. Jer mi nemamo zamenu za majku. Šta kad tata dovede majku posle godinu dana, dovede suprugu posle godinu dana od smrti? I o tome sam otvoreno pričala. Šta kažeš ti? Šta kaže Maja? Šta kaže on? Jesi bila ljuta? Jako sam bila ljuta. To sam često pričala i to sam otvoreno pričala. I mislim da su tu negde ljudi onako i pronašli u nekoj moje priči. Ne možeš da budeš baš srećan kad vidiš drugu ženu u kuhinji za sudoperom ili za šporetom za kojim je stajala tvoja majka. Pa se setim, žena prelazi prag iz dvorišta, radila nešto, nemam pojma ni ja, po dvorištu, po kući tih poslova, oko živine, oko svega i onda ulazi u kuću uveče, ne znam, tu je nekad ulazila majka i onda to je prosto to mislim da je prirodno i svako ko kaže da je od prvog momenta prihvatio tu neku novu osobu na mestu majke ili oca, ne znam, mislim da to nije baš realno. I imali smo taj period odbacivanja, odbijanja, ali onako nekako da kažem, Suza je stvarno nas pridobila time što nikad se nije postavila tako, vi morate da me zovete majkom, ja sam vama autoritet ili tako dalje. Uvijek je bila drugarica i nekako smo tako prihvatile vremenom da nam je ona drugarica. Koliko je bilo potrebno vremena? Pa trebalo je 2-3 godine. 2-3 godine da shvatimo da ona tu iz ljubavi prema tati, iz onako neke najbolje namere. I kad smo vidjeli da je tata sa njom srećan, naravno da nam je bilo krivo. Mislim, Rada, u jednu ruku je jako krivo i teško, a u drugu ruku negde si srećna zato što je i opet tvoj otac
ne možemo da prekinemo život. Znaš, ne mogu ja sve njih da pošaljem pod zemlju. Znaš, i da ja sad kao, to je to. Ne možemo živjeti da se sahranimo. Razumem. Iako ta praznina, znaš, uvek ostaje, samo što je sigurno mnogo veća u našim srcima nego u tati. Nije Ćale taj lik. Nije. Nije Ćale taj lik. On je onako prilično, ne bi sad da zvuči da kao ugovorom svog oca, ali moram da stanem u njegovu odbranu i ja sam povukla na njega. Onako imam dosta osobina kao on. On je onako pomalo sebičan, čini mi se, i pomalo je onako previše svoj da bi ga zanimala mišljenja drugih osoba. A to sam povukla ja na njega i to me drži onako da me svako baš ne ubode u srce, da ne padnem baš posle svakog nekog lošeg odnosa ili neke izdaje, znaš, nekih ljudi. Tako da prilično on gleda svoje posle i gleda da udovolji sebi. Ajde da tako kažemo, takva sam i ja, pa ne znam pod koju bih to osobinu svrstala i da li je to zapravo loša osobina ili je dobra osobina. Ako pokušavaš da ugodiš svima, jako ćeš biti nesrećan jer nećeš znati da li ja treba da budem crna ili plava, da li ja treba da diram kosu ili da ne diram kosu, da li da budu lokne ili ne, da li da obučem se ovako ili onako. Uvijek će nekome smetati ako ti u jednom trenutku prekineš da uopšte živiš od ispunjenja očekivanja drugih ljudi kako zamišljaju tebe u tvom životu, misliš da će biti srećnija osoba. 2007. godine nisi ovako pričala i razmišljala. Šta sam pričala, majke ti? Ko zna što sam pričala? Kažem, sve ovo što si sada rekla, da ne zavisiš od tuđeg mišljenja i sve to. 2007. godine, početak tvoje karijere, verovatno nisi ovako razmišljala i govorila. Naprotiv. Jesam. Jesam, zato što moraš da primetiš da sam ja sam od 2007. vrlo konstantna tokom godina. Znači, ja sam od 2007. počela da dobijam te komentare zašto stalno vuča ovu suknju na dole, dokle toliki minjaci, zašto stalno se smeje kao luda, znaš, zašto stalno prevrće ovu kosu, tumba, tamo, vamo. Ja sam isto radila i tada i svaki, evo, do dana današnjeg se to nije promenilo, sada se trudim. Trudi se svim silama. Vidiš da i dalje kao nešto malo tu radim, ali se trudim da držim ove ruke vezane svim silama, prosto ne ide, znaš. Ajde, Rado, zašto konstantno diraš kosu? Zašto nosiš minjake? Zašto se konstantno smeješ glasno? Zato što je jedan život i zato što ću ovakve noge imati samo u ovom jednom životu, a kad se neko bude ponovo rodio u mom telu, neka radi sa njim šta hoće. Do tada ja radim sa njim šta hoću. Svaka ti čast. Svaka ti čast na odgovoru. Hvala. Kada kažem ćao bezobrazni... Molim? Ovo me niko nije pitao. Iskopao si to. Yes. To je moj prvi album pre... Znači, to je bukvalno debi album. I onda se setim Dragana Mlavskog, koga ovom prilikom pozdravljam puno. On je stari jedan kompozitor tamo, Petrovac na Mlavi, ta okolina. I on je video negde moj talent na nekom od 1000 takmičenja za pevače amatere. I uradio me potpuno besplatno ceo taj album, mislim, tih svih 7, 8, 9 pesama. I da ti kažem, to se negde i slušalo po tim lokalnim radiostanicama. Požarevac, Petrovac na Mlavi. I bile su dobre, čak i razmišljam da možda neku obradim i dam im onako uz novi aranžman život. Jasno. A kome danas kažeš ćao bezobrazni? Jo, nikome. Nikome? Nikome. To se nisam još toliko opametila. Nisi? Da, ali nadam se da ću biti pametnija. Ok, dobro. Rado, možemo na sljedeći nastav? Molim te, da čekam. Držala se mi za ruku do samog kraja. Rada Manojlović se kroz jece i suze prisjetila pokojne majke, pa otkrila njene posljednje reči koje kidaju dušu na komade. To je, vidi, mogla bih da ti ispričam još jednu stvar vezano za to. Koliko sam još tada sa svojih 19 godina osjetila kako su ljudi zlobni. Znači, ja sam bila, evo ono što ti kažeš, šta nikada nisam ispričala. Ja se sećam, recimo, tada sam bila u bolnici sa njom. Mi smo je doveli uveče, ona je nažalost sutradan preminula. Požarevac je u pitanju bolnica. I sećam se da je sutra, ja sam se već tad takmičila, to je bila 2004. Ja sam se tad prvi put takmičila. Ne znam da li znaš za to. Ja sam i prvi put se takmičila i ispala. Tada je Tanja Savić bila, Darko Filipović, Slavica Ćukteraš. I sećam se, dolazi jedna žena koja isto tu je onako imala nekog svog bolesnog na tom spratu. I ona meni onako mrtva hladna, zna da je moja majka tu bolesna, da je na umiranju. I ona meni kaže kao, kako si tako suva i mršava, znaš koliko ona Tanja Savić mnogo lepše izgleda od tebe na televiziji. Ja je gledam, ja sam stvarno tu bila onako kao kostur. Ja gledam,
misli se, kako si pogana. Znači, šta ti njoj da kažeš? Ona zna, znači, da meni majka umire od raka u najgorim mukama. Zna da rak ne traje 2 dana, nego dugih, možda godinu i po dana borbe. I ona može da mi kaže kako si tako mršava, osušena, jedi dete nešto. Znači, umjesto da, ja sam tad imala 19 godina, ona je žena imala sigurno 50. I tad sam shvatila da nikad ne sam da dozvolim da me poremeti komentar takvih nekih ljudi kojih je sigurno puno, koji se sutra da nekome da kažu što si tako mršava, dete, jedeš ti nešto, a ne zna da li taj neko ima nekog kući komu umire, da mu nije do života, da bi možda jeo, ali mu se ne jede sam sebe i tako dalje. A kad ti ta žena to kaže? Kako sam bila. A znaš šta mi je rekla medicinska sestra? Slušaj ovo. Sećam se, majka tad je nešto onako zatražila pomoć. Rekla mi je, zvala me je, čula sam njen glas, tiho me je zvala, duboko i tiho i to pamtim. I dan danas kako je zvučalo to Radmila. I ja sam, moram ti kažem da Maja nije mogla da bude tu, Maja je izašla ispred. To su bili neki posljednji trenuci i mama me zove i ja otrčim do nje i ona kaže, zovi sestru, kao nije joj dobro. Ja otrčim do medicinske sestre koja je tu pored. Znači, to je jedna onako prostorija gde su ti bolesnici, najteži. I odmah pored su medicinske sestre. Ja dolazim do nje i sad svi znaju tu i ko sam ja sam već i pevala, bila sam tu polupoznata u tom nekom kraju. I ona zna da je to moja majka. I ja joj kažem, molim vas, dođite, nju mnogo boli. Zove vas. I ona meni kaže, Stefane, da li ti veruješ ni 5 ni 6? To je ono, vraćamo se na početak, šta nisam nikome ispričala. Kaže, a dobro, šta je, ovako će da umre. Ja ne verujem. Ja to ne mogu da zaboravim. I to je nešto što ja, sa čime živim. To ti kaže... Da. Kaže mi, dobro, pa šta je, ovako vidiš da će da umre. Osoba. Kao da sam ja... Znaš... Šta kažeš ti u tom trenutku, Rado, ti imaš 19 godina? Ja nemam šta da kažem. Ja sam to sve preživjela i sam, procesuirala i nastavila dalje. Ali to su neke priče koje ljudi ne znaju i to su neke stvari koje se dešavaju. Znaš, da je te neko tako... Ja verujem da, mislim, ona se tako meni potrefila tad. Inače, posle toga stvarno imamo divan odnos sa svim ljudima iz te ustanove i prijatelj nam je veliki direktor bolnice i sve tako. Ali nađe se osoba koja tako da neki komentar. Nađe se osoba kao ta ženetina od 50 godina koja je mogla tad i da me rodi, možda i da mi bude baka. Da mi kaže, znajući da moja majka tamo ispušta posljednje izdahe, kako bih rekla, da mi kaže, baš ona Tanja mnogo lepše izgleda od tebe. Sva si mršava, baš si ofucana katastrofa. Moraš nešto da se ugojiš, dete. Znaš, i onda sam, već sam tu ja jako rano shvatila sa kakvim ja ljudima živim, delim prostor i zamisli sad da mene povredi neki komentar. Znaš koliko meni znači što mi neko rekao da mi je kratka suknja ili da prevraćam kosu ili da se smejem. Tako da su me one tada, što ti kažeš, kad se tad nisam slomila, tu je bilo ono ili. Sa takvim komentarima sam se jako rano suočila na jedan život i na gašenje jednog života. Tako da je sve ovo podnosim kao bozu. Rado, je stvarno tvoja majka umrla tebi na rukama? Jeste. Ja sam je, držala sam je za ruku, nisam smela i nisam ni htjela da je pustim. I moram da ti kažem, ja sam zahvalna Bogu što sam bila tu. Jer mnogi ljudi nisu dočekali, recimo, da budu svoje roditelje kada napuštaju ovaj svet. Ja sam tako bila srećna, mogla sam da budem na nekoj svirci negde daleko jer je bio vikend, bila je nedelja. Bila je nedelja oko 1:30 popodne, tako nešto, 1:45. I ja sam bila uz nju i jako sam srećna što sam je držala za ruku, a moram ti kažem da sam je onako i šamarala sam jednom trenutku da se probudi. I uspjela da se trgne. Nekako, ali pamtim sve. Bukvalno ja pamtim svaki trenutak i toliko svež od tog događaja kao da je juče bio. Kao da je juče bio. Bukvalno kao da je juče bio. Maja koja je istrčava, koja ne može to da gleda. A taj Mirjanin pogled upućen tebi? Pa, nažalost, nije mogla da gleda baš direktno u mene. Ali osjećala i znala? Držala sam me za ruku. I ko bi rekao da, recimo, ja koja sam bila ta neka tatina ćerka, Maja koja je bila mnogo vezanija, opet kažem za majku, nije mogla to da izdrži, nije mogla da podnese. Ona je već bila pod lekovima teškim.
napolju i plakala je naravno kao kiša, a ja tu nisam plakala. Ne znam kako nisam plakala. Što meni ni dan danas nije jasno, to valjda uđe nešto u tebe. Ja sam bila uz nju, govorila je naravno da je sve u redu. I nemam pojma, kod da to nisam bila ja zapravo. Ja sada, kada se vratim u to, da mi se sada to dešava, mislim da bih skrenula. Mislim da bih završila na psihijatriji. Sigurno. Mislim, ne na psihijatriji, nego baš onako na teškim nekim terapijama trebalo bi mi da se oporavimo te traume, ali tada je valjda mene sam Bog držao nekako mentalno nesvesnu, psihički nesvesnu tog događaja, nego samo budi tu fizički, budi jaka na nogama, izdrži to sve. Ja sam ta koja je onako i sestru držala. Evo, upravo se vraćamo sam da tu priču, bila sam i njoj postala ga majka. Ja sam ta koja je nju uzela onako pod svoje, tako ranjenu. Kao da nisam ja bila ta koja je isto izgubila majku. A u stvari ne zna se ko je više... Ne zna se ko je gore i ko je katastrofalnije. A si bila svjesna da su to poslednji susret sa tvojom majkom? Si bila svjesna toga? Nisam to priznavala. I sjećam se tada tu bila i moja pomajka, da sad ne objašnjam ljudi koji žive u tom kraju, po bratimi, po očinstva. Jasno. Tu je bila jedna moja pomajka, ona pali sveću i već počinje da neke molitve da priča. Ja gledam, šta ti ženo bre pališ tu sveću? Mislim, došlo mi da olupim tu sveću u glavu, jer ja nisam to priznavala. Iako sam videla, nije mi bilo jasno da su to posljednji trenuci. Ne želiš, ne možeš, pazi, dok čovjek, znaš ono kad kažu dok srce kuca, dok čovjek diše, ti ne prihvataš. I onda kada je ona prestala ja sam je držala za ruku do kraja, mislim, i posle kraja, kako da kažem. Ja nisam htjela da je pustim i nisam mogla da je pustim i nisam mogla da verujem da se to desilo. Iako su me, znaš, pre toga mjesec dana, recimo su nam rekli da ona ima još mjesec dana života. Stvarno su to su recimo pogodili bukvalno skoro u dan. I rekao, što ovi ljudi bre pričaju? Nemoguće. I ta pomajka nas ismirivala i govorila kako je majka sve uradila za nas, bla, bla, bla. Kažu, što ovi ljudi meni ovako pričaju oproštajno, kao pomirujuće, da se ja pomirim, rekao je to, ne znam o čemu, niko da pričaju o nekoj drugoj osobi, kao da to nisam ni ja, ni moja mama, rekao, ovi lupetaju bez veze, majka vaša je bila tu za vas, ne znam, tako su nas smirivali, bla, bla, bla. Ali kada je došao taj trenutak, ja sam stvarno mislila da on nikad neće doći. I tako sam se i ponašala, kao da on nije došao. I da ti sad ne pričam još neke druge traume koje smo imale i sestre i ja, jer su kod nas običaj da pokojnik prenoći u kući pre dana sahrane. Pa da ti ne pričam sad to. Dobro, i kod mene su isto takvi običaj. Nije, kod nas nema nekih kapela i to, mislim, bude u selu, bude u kući kod tebe. Tako da ne bi da rastužem ovu priču jer je taj deo je baš težak. Ne bi mi rekla sa kojim traumama si se suočila? Pa, rekla bih ti, ali opet će ispasti da samo pričamo o tome, a ne bih da onako... Pa možeš samo da zamisliš da mi spavamo u jednoj sobi, a da ona leži na stolu u drugoj sobi. I da je sutra taj dan i da ta noć nema kraja. Ali ipak sve prođe, znaš. Da, sve prođe i... Prođe i života, kamo jedna noć. Nekako čovek... Mislim da prosto mi svi negde dobijamo neku snagu kada se uopšte ne nadamo da ćemo da je imamo i da je dobijamo. Tako je. I da je prosto... Tada neka jačina izađe iz ljudi, iz nas. Pa znaš, često ovi, kako se zovu, psihijatri, te neki motivacioni govornici kažu da je čovjek najgore od svih životinja. Šta može da podnese, znaš? Jesi sanjala svoju majku nekad? Jesam nekoliko puta i mnogo sam bila srećna kad god sam je sanjala. To je baš onako mi je produžilo život i budem onako zahvalna. Nekad se probudim u suzama, nekad u blaženom nekom osmehu. Onako, kako ti kažem, i jako mi je teško što recimo dugo nisam sanjala. To mi je isto, ne, ali je ona prisutna stalno, znači ja stalno razmišljam o njoj. Svaki dan. Kažu da neki dragi ljudi
kada nas napuste i odu na drugi svet, da se oni pojave u snu u nekim posebnim trenucima. Je li to istina? Pa i jeste. Jeste. Na koji važan trenutak si sanjala, Mirjana? Pa kad god sam imala mnogo težak neki prelomni životni trenutak, stvarno, kad sam se pitala šta bi me ona posavjetovala, šta bi mi ona rekla, ona je negde dolazila u snu, sad ne mogu da ti kažem da sam dobila neki savjet, to bih te lagala, ali mi se pojavljivala u nekom potpuno, znaš, desetom kontekstu. Možda sedimo zajedno, pijemo kafu ili šetamo, ali se pojavi tada kada mi treba i onda ja to negde uspem da između redova iskalkulišem otprilike šta i u kom smeru da krenemo. Rado, šta bi joj danas rekla? Pa pričam ja sa njom svaki dan, svaku noć kad legnem. Pa šta bih joj danas rekla? Eto, vidiš, to je interesantno. Pa ne bih joj ništa posebno rekla, zato što znam da, recimo, ja sam je pitala tada da li ću ja biti tvoja, da li ću ja uspjeti u ovom poslu. Jer ja tad još uvijek nisam bila ni u planu, nisu bile čak nisu postojale. Odnosno, izvini, jesu. Ali sam ja ispala, to jest ne mogu da se setim da sam ispala kad je ona. Nije, sad to je manje važno. Ali ona je rekla da bit ćeš velika zvezda, ti ćeš uspjeti u tome. Tako da onako nekako ja znam da je ona znala i mislim da i sad zna. Da. Dobro, možemo na sljedeće pitanje? Pa molim te, što pre. Idemo na sljedeći naslov. Rada Manojlović zamrzla jajne ćelije. Posjetila kliniku u Pragu, želi da rodi Milanu Stankoviću dete. Strašno. Znači, to je stvarno neistina. Ovo demantuješ od prvog do posljednjeg slova. Da. Od prvog do posljednjeg slova. I onako često se Milan i ja i šalimo na tu temu, jer onako konstantno su neki naslovi, stiže beba i to je 3 godine su otprilike ti naslovi. Ide u Prag, pokušavaju da dobiju bebu. Čekaj, Rado, aj molite, odakle medijima to? Pa ja ne znam stvarno. Odakle medijima da je Rada Manojlović zamrzla jajne ćelije? Jo, ne znam stvarno. Baš onako tema jedna, da kažemo... To je baš ono privatno i ono baš lično. Baš lična. Pa mislim da onako, nekako je... Otišlo je sve predaleko, kako ti kažem. Jel imaš neke ljude koji su bliski tebi, a koji te negde koji negde govore tvoje tajne, neke tvoje prijatne stvari? Sumnjaš neke ljude? Ne, zato što ovo nisu ni tajne, ovo je čisto baš izmišljotina, cela priča. Znači, to nije tajne koja je sad dospela pa da ja sumnjam. Opet ti kažem, ja nemam stvarno svi sestre, nikome ništa ne pričam, niko ništa ne zna. Tu naš taj krug poslovnih saradnika. Sada mi je sestra poslovni saradnik, ima svog vozača i svog klavijaturista, tako da iz auta ništa dalje ne može da izađe i iz naše kuće. Tako da u to ne sumnjam. Ove su sve stvari koje čini mi se da prodaju možda novine i klikove te na internetu, pa eto, to je. Pa moje sljedeće pitanje, si nekada htjela da rodiš dete Milanu Stankoviću? Bili smo tada previše mladi. Mi nismo razmišljali, pa nismo znali gde bijemo, kamoli o deci još da razmišljamo. Da. Rada, 2008. godine započela veza sa Milanom. Je li tako? Tako je. Posle koliko vremena su mediji saznali za ljubav tebi i Milana? Pa tako, nego 6-7 meseci. Gde ste se vi viđali 6-7 meseci? Gde ste... Pa mi smo bili konstantno zajedno, nego nisu ljudi znali da smo zajedno. Niste to pokazivali? Mi smo bili u kombiju, pravo da ti kažem, u toj turneji koja je trajala godinu. Naša ljubav bila u kombiju. Tako je, imamo i pesmu u kombiju koja je... Da, stvarno. Naša ljubav se rodila u kombiju. Da. Sad, Rado, nekako su ljudi podeljeni. Sa jedne strane, ljudi kažu to je najveća jedna ljubav, dvoje mladih, lepih ljudi. Sa druge strane kažu šta je ona i Radmili, šta je ona videla na njemu, nama nije jasno. Šta ti kažeš na to? Pa ja se vraćam na onu priču, ugađam sebi i svom nekom životu. Jesi ga voljela iskreno? Kako nisam, pa to je bilo... Čime te očarao Milan Stanković? Mozgom. Izgledom. Nisam ni znala, ja kažem, ne mogu da verujem, to neko vreme se družimo i onako provodimo to neko vreme zajedno. Zajedno smo se takmičili pobogu mesecima, ja nisam ni znala da mi se ti ovoliko sviđaš. Otkuca ta odjednom fizička privlačnost, ali ona je proistekla iz njegovog jednostavno smisla za humor. On je jako duhovit, on je jako inteligentan i on je meni držao pažnju. Ne znam kako ti objasnim, on je jako...
zanimljivo. On ti kod da si uključio neki obrazovni program, kulturno-obrazovni program sa segmentima te duhovitosti i to ti drži pažnju. Ne može njega javnost ne poznaje, dok tebe javnost itekako poznaje. Pa zato što sam ja brbljiva, znaš, ja stalno idem u emisije i pričam. A ne ide u emisiji ne priča. Ali zato te narod i voli. Pa jest, možda je i tako. Da. Reci mi, Rado, nekako kad sagledamo sa sve one veze koje se znaju u javnosti tvoje, svi su ti muškarci bili negde različiti. Nijedan nema veze sa drugim. I ti potvrđuješ to da tebe u stvari loži mozak. Hvala ti. Hvala ti, pa jeste. Pa to je neki zaključak koji možemo da proizvedemo, jer znaš ono što ti kažeš, visoki, niski, plavi, crni. A nijedan nema ništa zajedničko. Stvarno nemaju ništa zajedničko. Ali to je upravo taj neki dokaz da ja mnogo zavisim od toga ko mene može da opčini, da ja mislim o njemu. To je mozak, smisao za humor, to je to negde, jel? Sve. To da. Dobro. Reci mi, Rado, šta zameraš Milanu Stankoviću? Šta mu zameram? Da. Pa zameram mu što je recimo, neću reći neodlučan, ali zameram mu što možda nije svestan koliko je poseban. U stvari, svestan je on u privatnom životu, ali nije svestan koliko je poseban i koliko je voljen i koliko je javnost željna njega, koliko je publika željna njegovog glasa i njegovih pesama. Jesi ti željna njega? Pa mislim, njega kao osobe mi je ono kao to. Pa njegovih pesama radila. Pesama, jesam. Njegovog glasa i njegovog pevanja. A kako komentarišeš, Rado, to što Milan Stanković se zamonašio, odlazi u manastir, Milan Stanković je postao monah? Šta ti kažeš na to? Neko ko ga zaista poznaje. Evo, kao neko ko živi svoj život i ne želi da mu se iko meša i da iko komentariše kako sam se obukla, kako živim, kako izgledam, šta radim, da li imam decu, nemam, želim, ne želim. Znaš, tako se i ja ne mešam u njegovu ispunjenost i u to što njega čini srećnim. Čak sam, kad je on krenuo sa tom pričom, ušla i ja u tu priču da bih saznala šta je tu tako lepo, što njega čini mirnim, srećnim. I šta si saznala? Pa saznala sam da je on tu prosto našao svoj mir i saznala sam da je to lepo i za svakoga ko ne zna, ko je u nekom periodu turbulentnom, koga su možda neki ljudi izdali, povredili. Znaš, tu uvek imaš spas, tu ti uvek mir, tu je uvek podrška, reč utehe. A kada kažeš ja sam isto ušla u to, ajme mi precizno i konkretno. Pa mislim, ušla sam u to od malo više od Oče naš i da se prekrstim, kako bih ti rekla, znaš. Ušla sam malo u smisao zapravo, ali kad kreneš to, tek to, mislim, neću da ulazim previše u to, zato što tu je onako baš duboka. Bilo je i natpisa da si ti odlazila u manastir zajedno sa njim. Nisam uspela to da izvedem, ali sam htjela. Imali smo to u planu. Samo što ja mnogo ovamo sam radila previše i onda nisam uspela, ali mi je svakako želja da odem i da poslušam barem jedno predavanje nekog monaha ili tako neke ličnosti. Milanova mama se bori sa opakom bolešću. Ne znam da li si upoznata sa tim? Ja ne znam kako je to došlo do medija, to se baš jako krilo. Mislim, ja sam za to znala, ali je to mesecima se krilo. Boga mi čak i godinu dana niko nije znao za to. A zašto se krilo? Pa nije to tema o kojoj Milan prosto je neko ko ne priča ni o čemu, čak ni o lepim stvarima u svom životu, kamo li da bi pričao o tome. Jesi mu uteha? Pa čini mi se da jesam, znaš. Jel se čujete, jel te pozove, on i kaže nešto? Pa čujemo se mi gotovo na svakodnevnom nivou, skoro. A svakako da jesam, a da ga i ja ne zalazim preterano, mislim, znam cijelu priču i njegova majka je sada zdrava i onako, svi smo srećni zbog toga i ja znam kako se ona osjeća, ali ne bih to da sad ovako javno pričam. Samo mogu ti kažem da mi je drago što znam sve njegove tajne, da tako kažemo. Jesi sigurna da znaš sve njegove tajne? Da. Jesi? Zato sam mu i zahvalna i zato ne želim da pričam previše o tome, jer prosto nije na meni. Dobro, poštujem. Rado, a reci mi, kada kažeš
da znaš sve njegove tajne, da si ti njemu podrška i uteha i sve to. Kako od tolike ljubavi i od tolike strasti i tih poljubaca i nežnosti i dodira, tako jedne stabilne veze i lepe, doći do prijatelja? Doći do nekoga sa kojim možeš zajedno da plačeš, zajedno da se smeješ i da ti budeš čuvar svih njegovih tajni, kao i on tvojih. Pa zato opet objašnjavam, mi smo tako i počeli. Mi smo bili jako dugo prijatelji, pa smo onda kliknuli i onda smo se samo iz te neke strasti i romanse vratili u pređašnje stanje. Kada danas vidiš i pogledaš Milana Stankovića, da li bi danas bila sa ovim današnjim Milanom Stankovićem u vezi? Pa to je jako teško pitanje za mene, zato što onako prošlo je više od 11 godina od našeg raskida, a on je mnogo duže u mom periodu, u mom životu prisutan kao prijatelj nego kao dečko. I sad ne mogu da se vratim u taj odnos fizički sa njim. A ne mogu sad da zamislim to. Ne možeš? Da. Dobro. Da, ali mislim da je ovako, da smo mi baš ovako ispunjeni. Ispunjamo jedno drugom životu duhovno. Da li je veza vaša ljubavna bila previše? Ono kao... Pa misli kao moglo i bez veze. Pa ne znam. Sve što se dešavalo je trebalo da se desi. Ipak je ta veza trajala 5 godina, tako da sigurno nije moglo bez nje, čim je toliko dugo trajala. Ali opet, verovatno nam je i ona ukazala na šta želimo, šta ne želimo i ostalo je ono što želimo. Dobro. U kakvi se odnos ima sa estradom? Umeš ti, Rado, da kažeš, umeš ti, Boga mi, i tekako jezikom da sečeš kao mačem? To misliš na Twitteru, umem po nešto da kažem. I to uvijek bude onako dočekano, kako ti kažem, na nož. I jako me nervira što uvijek bude utrpana cela estrada u tu neku moju jednu rečenicu koja se odnosi na posebnu osobu. I onako, znaš, onda sam se odlučila da baš i ne pričam, da se vratim u svoje, ono što ja jesam. Nemoj pričati o estradi, nemoj pričati o kolegama, jer ne volim da se svi pronalaze. Znaš, ono sad, nešto sam bila izjavila, ne sjećam se šta, i odjednom su se kolege, ono kao, jel ona to misli na mene ili na mene, onda bolje da ćutim, znaš. Mislim, stvarno su, ne znam što bi se neko uopšte pronalazio. U kakvi si odnosima sa Stojom? Niste bile nešto ulepo? Pa nismo se nikada vidi posle tih nekih mojih izjava ni srele, znaš, ali svakako nemam nikakva osjećanja ni prema kome, znaš. Baš nikako? Ma nikakva, ni dobra ni loša, tako da ne pamtim ništa. Neću da budem izopamtila i oslobađam sebe od razmišljanja o drugim pa bi danas se javila njoj kada se naravno. Svetska zvezda Kim Kardashian iskopirala styling Rade Manojlović. To ja nisam nikad izjavila. Ja sam samo okačila sliku da sam ja nešto obukla 2017. i to je to. Što sam šila, normalno. Pa je ti drago to? Ma debaj da mi zamisli, da mi to bude drago. Ne, ja samo oblačim, vidi, meni nije uopšte bitno da li je sad ovu haljinu obuklo njih 20 vremene. Uopšte me ne interesuje. Da, ti ne živiš od toga, jasno. Možda živim, ja čoveče, ne znam šta se dešava, uopšte u kome. Majke mi, sad možda mi izvediš 10 slika pevačica u ovome, ja ne bih znala da se obuklo, niti bi me zanimalo. Je li isto da je na estradi vlada veliki nemoral? Pa, šta je nemoral? Mislim, da li je nemoral, možda je nemoral nekome obući providnu čipkanu haljinu. Idemo sad, znaš ono, šta je za koga nemoral? Ne mogu ja nikome da sudim, niti sam išta videla, ali znam da su onako neke koleginice, da kažem... Nemoralne? Pa ne mogu da kažem da su nemoralne, nisam ih lično videla, ali da imaju neko ponašanje onako pred muškim kolegama, a i ti isto muškarci su mi... Ne znam, mislim, generalno ponašaju se onako kako se ja ne bih ponašala. Radar, koga ne voliš na estradi? Pa ima mnogo ljudi koje volim, prvo to da kažem. Stvarno mnogo, bukvalno mnogo veći deo volim. I te sve mlađe koleginice volim i sve te neke starije. Otkud znam... Koga jednostavno ne želiš u tvom prisustvu s estrade?
Pa ne bih ih imenovala, zato što ne treba mi nikakav naslov, nije mi potreban. Te ljude sa kojima ja ne želim da provodim vreme i da se družim, nikada me verovatno nećete vidjeti u njihovom društvu, niti da pričam o njima ni pozitivno ni negativno. Uglavnom ću skrenuti pitanje sa njih i reći ću vrlo onako, znaš, vrlo politički korektno, sve najbolje. I se čuješ sa Tanjom Savić? Slabo. Pa mislim, ispisala sam joj neke poruke podrške kada je trebalo, ali ne mogu da kažem da smo drugarice. Dobro. Je li ste da si u kuću u Četiražu uložila 100.000 eura? Jeste. Ponosna si na tu kuću i ponosna si na svaku ciglu što je tamo. Pa sad baš da sam ponosna na svaku ciglu. Mislim da je moglo da prođe sa nešto manje cigala. Manje ima, da. Koliko ima kvadrata, Rado? 200. Mislim da je trebalo bude manje, ali dobro. Kad je bal neke s muzikom. Pa mislila sam da ćemo mi tu kao nešto svi živjeti, ali dobro. Znaš. Reci mi, Rado, nijednu plastičnu operaciju nemaš. Ne. I ima dosta komentara, kažu, ova Rada Manojlović prelepa je, prezgodna, super, ali grudi, kako su joj male? Da, pa super, zato što ja sam baš ponosna, zato što vidiš, mogu da obučem ovakve neke haljine i da to ne bude vulgarno. I nekad bih možda voljela da su veće u nekim situacijama, ali dobro. Ali generalno što se tiče baš mog izgleda, ja preferiram taj manekenski izgled jer prosto mnogo volim da nosim prekratke miniće, imam te dobre noge, imam lep struk, lepe kukove, lepu zadnjicu, da tako kažemo. I onda bi bilo previše da imam čak i te velike grudi. Sve te haljine koje ja nosim bi izgledale vulgarnije. Jesi radila usne? Ne. Ništa na sebi nisi radila? Ne kažem da neću... Dobro, da, ali pričamo za sada. Kopkam, pa ne, usne samo crtam malo drugačije i prosto od kada sam uradila zube i od kada su mi se te trojke koje sam imala jako izbačene i ta gornja usna je bila ovako zategnuta na njima i delovala je tanje. Kako su se oni spustili su se desni i ispustila se ta gornja usna, ona malo deluje punije, ali ništa nisam radila. Ko je za tebe na estradi novopečena zvezdica? Pa kako ima ih mnogo. Ima ih baš mnogo i to u posljednje 2 godine. Pa i Teja i kako se zove. U stvari, novopečena, da kažemo Teja. Ona je tu u posljednje 2-3 godine se probila, ali imamo te stare i Prijovićku i Pavlovićku i... Čekaj, pa da. To su mi nekako... A kome se daje bespotrebno mnogo medijskog prostora? Vidi, uopšte, eto sad i to... To nije, recimo, taj deo priče nije moj fah, kako bi ti rekla, nije moj stil, da ja tu nešto komentarišem. A ili ima takvih? Pa ima ih, ali... Pa ima. Ima ih i ne znam, ja sam uvijek negde mišljena da publika sama probere šta hoće, šta neće. Znaš, mi možemo njima da nudimo i da im guramo. Sad, možda ja i grešim. Možda na kraju to što im se stalno nudi, gura, iskače iz frižidera, možda oni to na kraju negde po nekoj toj inerciji, navici i zavole i naviknu se na to. Je li ste da si imala probleme sa kičmom i operaciju u Švajcarskoj? Ne, ali probleme sa kičmom sam imala, a operacije ne, zato što je mene operacija spasao moj doktor Vladan, koga ovom prilikom pozdravim, kome nisam odgovarala na poruku i mora da se izvini zbog toga, javit ću mu se, ne mogu da spavam danju. A problemi sa grlom? Pa dobro, to nisu problemi sa grlom, to je više umor i svakodnevni jednostavno. Od 31 dana u mesecu ti radiš 29? Pa mislim, ne 29, ali 20 dana baš onako mnogo radim. I to ću da smanjim podhitno, nego moram iz onog minusa da dođem na nulu. Pa kad budem došla na nulu, onda ću u plus. Logično, da. Tako da to očekujem sljedeće godine, da malo olabavim. Dobro, Rado, ajmo dalje. Ajmo. Istina o raskidu veze Rada Manojlovića i košarkaškog trenera Momira Gajića. Ona poručuje, on je mrtav za mene. Si ovo izjavila? Nikada u svom životu nisam to izjavila. Kaži, kaži. To stvarno nije moj stil. Ja ti kažem malo pre, ja o ružno ne pričam. Možda ću progovoriti nekada ružno, ali ne o momcima, nego o ovoj situaciji koja me zadesila na poslovnom planu. Mada i to
nije vredno toga, zato što, evo, to je nešto što sam recimo od Milana naučila tokom tih nekih naših seansi. Ono što ti šaljaš, koliko puta pomeneš nečije ime i pomisliš na njega, on i dalje postoji i daješ mu tu energiju kroz kosmos, mu daješ na važnosti. Tako da, prosto, ako neke osobe zaboraviš, oni neće ni postojati, biće nebitni potpuno i nećeš skretati svoju energiju čak ni mislima na njega. Jer ti kad misliš o nečemu što ti se desilo, ti se iznerviraš. Loše, recimo. A ja sam naišao na jednu izjavu gde je momi rekao da Rada je dokaz da ne treba biti se pevačica. To sam upravo demantovala baš skoro na Instagramu. Nikad on to nije. Ni on to nikad nije izjavio. Nije ono što je kao šatro moja izjava nakon te njegove da je on mrtav za mene posle toga. Zbog čega ste raskinuli? Pa, opet zbog neke te daljine, a i ja nisam htela nešto više. A šta je to više? Pa ono što je on dobio posle sa jednom drugom pralepom devojkom. Brak, decu i tako dalje. Ja sam ti bre pevačica, znači i Bog stvori kafansku pevačicu. Dobro. Ajmo kratko sljedeći naslov. Ajde. Otac Rade Manojlović konačno priznao, ne volim Harisa. A vidiš, on je to izjavio, cijele rečenice, pitali su ga da li voliš Harisa. A on je rekao, pa šta ima ja da ga volim ako ga ona voli? Ni da ga volim, ni da ga mrzim. Slušaj, ovdje ću jako kratko. Da. Jesi ti iskreno volila Harisa? Naravno. I reci da si ga uhvatila u prevari? Ne. Ako mogu, ne pričam o njemu. Da ne pričaš o njemu? Možeš. Okej. Ispoštovat ću. Okej, ajmo na sljedeći baš onako ništa. Šta kažeš? Pa mi kažem baš ništa. Baš apsolutno ništa. Okej, ajmo na sljedeći naslov. Rada Manojlović pogovorila o odnosu sa maćehom. Stalno je bio pritisak i svađa u kući. Pa to je ono što smo pričali. Već smo tu negdje pretresli tu priču. Prosto ne zbog nje, nego zbog same njene pozicije na kojoj se našla. Da, jasno. I ovo smo prošli. To smo prošli. Ajmo dalje, Rada. Kako smo brzi. Ja, da. Rada Manojlović, moram da spasam sebe. Depresija se odužila. Si bila nekad u depresiji? Depresija je okej. Okej je depresija. Ja volim kad sam u depresiji. Zato što tu baš se odmorim onako. Čekaj, misliš depresija je okej kad se desi? Kad se desi, naravno. Ali ne ovako... Pa ne, ne treba je tražiti. Ne treba je tražiti. Jer bilo trenutaka u kući, sem 2014. godine i 2004. godine i toga, je li bilo trenutaka kada Rada zbog ljubavi i ovoga, onoga, bude u 4 zida, spusti roletne? Kako da ne, naravno. Ti trenuci su trajali po mesecima nekad. I to su trajali za vreme korone, moram ti kažem. Ali ne zbog ljubavi, nego zbog Nanine smrti, kada mi je Nana preminula, mamina mama. Tebi je baka da preminula. Da. Tada sam ja bila u toj nekoj depresiji koja je trajala 4 meseca. Što ti kažeš, spuštene roletne, nisam ustala iz kreveta. Ali Rade danas ovdje? Pa jesam, da. Mnogo sam toga prošla. Bilo je i moram ti kažem, bila je jedna depresija krajem prošle godine zbog tog te poslovne izdaje. Pominješ mi tu poslovnu izdaju. Pisala se o tome. Tebe je neko pokrao? Ma, ne bih da se vraća na tu temu, ne bih sad neke naslove povodom toga, zato što... Da, ali dobro, već se pisalo i pričalo dosta o tome. To je prokleto, tako da neću ja da se bavim uopšte time, da. Ali si ti sve to suzila i... Pa kažem ti, idem... Novčanik dala kome? Sestri. Pa ona ti je taj bankar. Kako? Bankar. Ona je taj finansijski stručnjak. Isto je ekonomista, ali ona pravi ekonomista koji voli to što... Ona je baš ono... Ona je baš rođena za financije. Da, jel bude ono... Ulaz, izlaz, knjigovodstvo, podvučena crta. Jel bude tako? Da, takva. I ima za svakoga. Za mene najmanje, znači ništa mi ne da, bukvalno. Na što najviše trošiš novac? Pa sada trenutno samo na spotove. Kada to završimo, onda je sljedeće stan i onda mi je rekla onda mogu da te pustim. Slušaj, stan, da. Negdje skoro sam pročitao Rada Manojlović, imam dobar auto, ali nemam krov nad glavom. Pa i to nisam, možda sve to lupila negdje, možda tako je lupetam generalno. A hoćeš isto 200 kvadrata? Ne bre, ne mogu, meni to veliko. Tu mora mnogo se čisti, Rada. 70 plafon ko će to da čisti, ne mogu ni ovo desiti. Stvarno... Realno da, a nekog drugog da puštam da mi ulazi u stan, ne. Ne, nisi pristalica kućnih pomoćnica i tako toga. Ne. Nego ti? Ja bre, sama.
Šta mi fali? Da, jasno, jasno. Ajmo na sljedeći naslov. Rado Manojlović, u seksu ćutim i radim sve radnje. Ko to rekao? Ja ovo nisam u životu rekla. Pa ja koja se stidim da uopšte se pomene reč na s. Šta je to? Šta si rekao to? To ne sam se priča javno. Ja sam ti stari ko... I to je sramota. Sramota. Jesi izjavila ovo? O tome neka pričaju stručnjaci. Nije sramota kad pričaju doktori, nije sramota kad pričaju psiholozi o tim nekim temama za, recimo, pubertetlije i tako dalje. Ali da mi, matori konji, pričamo na televiziji o tome, mislim da je stvarno degutantno. Ovo je baš citirano na jednom portalu. Citirao je taj koji je sam je izjavio. I to bi trebalo da bude... To znam da možeš da ih tužiš kada izjave o tebi istinu koju ti ne želiš, znači koju nisi dao odobrenje da se sazna, kada izjave neku laž i uvredu i kada izjave neku takvu rečenicu u prvom licu jednine. Kada kažu, znači nisu rekli, Rada je izjavila negde da ne voli da se druži sa tim i tim, da je on takav i takav. I nije isto kada napišu Rada 2 tačke pa znaci navoda, ovo je tako kao da si ti izjavio tu rečenicu. Demantuješ ovo? Potpuno. Ceo naslov i Ne znam radi šta se. je to, ne znam o čemu se radi uopšte. Ne znam A kako dobro, se to ti radi. se stidiš pred kao, mislim, stidiš se i ovako. Ne, ja sam... Ili ovo tabu tema za tebe? Ne, to je za mene tabu tema. Nije to stvar u stidu, pa možda je stvar u stidu, nije me sramota, ali prosto mora da se zna granice šta se priča na televiziji. Za mene je to od uvek bilo sramota, ja nisam čula Draganu Mirković da priča ikada o tome i niti ćete joj čuti da priča na tu temu. Znači mora da se zna šta je u 4 zida. Ali to je otišlo malo daleko sa pojavom realitija, tako da više 4 zida ne postoje, ali ja čuvam svoje 4 zida, znaš. Rado, prijatelj za tebe završi. Jao, Stefane, znaš kako, da ne žurim sada na neko drugo događanje, ja bih stvarno sa tobom ovo voljela da produžim. I ja. Ali prosto sestra me je uvalila u probleme i to nikad neću da ti zaboravim. Znaš, i kao što kaže, prijatelju, ti si mene uvalio. Nikad to neću zaboraviti. Rado, veliko ti hvala što si bila moj gost i po prvi put u mojoj emisiji Prijatelj, što si odgovorila na sva moja pitanja. Želim ti puno sreće, čekamo tvoj album i čekamo tvoje pesme. Izlazi pre 10. decembra, početkom decembra, tako da posle toga ćemo se družiti. Ispratit ćemo sve, a i vidjet ćemo se i na promociji svuda. Ono, redno što kažu. Redno. Jeste. Hvala ti što si bila zaista večeras moj gost i što smo popričali i mislim vidjeli neku drugu, to jest neki drugi deo tvoje priče. Apsolutno. Hvala ti na svemu. Poštovani gledalci, hvala vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Čuli ste Radu Manojlović i neki drugi deo njene priče. Ne menjajte kanal, ostanite na najboljoj televiziji, zapratite nas na društvenim mrežama i na našem YouTube kanalu. Do gledanja, doviđenja.